sir, welcome to stream, sir, good game, sir. Ajde, možda napravimo saradnju, možda je čovjek vrhunski. E, D4 u tikvu, skakač F6. Ajmo neke druge pozicije da igramo, ajte. Ajmo E6. Dosta smo igrali kraljeve, benoni, volge, sisteme. Sad isključivo igramo skakač F6, E6, D5. Da vidimo šta se tu dešava, kakve su tu pozicije i tako dalje i tako dalje. Mislim da sam ovo najmanje igrao, kako se zove, sve sam igrao volge, kraljeve, benoni, sisteme, čuda, rolovano.com i da kažemo Damin Gambit. E, to te volim. Tako te ludo volim, ali reči dve, pusti tecu, jer će da bude lusteri na prodaju. Prijatelji, ja stalno prodajem nešto. Lusteri, lusteri, kese, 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 navali narode, nove lampe za stare. Metle, metle, da, to sam zaboravio, glavno da kažem, izvor prihoda, metle na prodaju. Zamisli, samo uzmeš metlu i kreneš da čistiš, sunce ti poljubim, brat. Radi neke reti nekad igre, nisam vidio to do sada. E, to ćemo da igramo, nije problem, druže moj, to ćemo da ubacimo, to ćemo da igramo. Et. Na C5, pojede tu, pojede tu, pojede tu, pojede mi na B5, pojedem, visi tamo. Što da ne, ovdje C5 utikvujete. Obećao si nam metlu na streamu, et. Pa nisam je našao. Nisam našao metlu, sunce ti poljubim. Ako pojedem tu, pojede tu, pojedem tu, pojede tamo. Jel od sutra mjesec francuske odmrne? Da. Da, gospodine, pojedem tu i imam me šah. Ma žrtvaću me tog pešaka. Pazi, prijatelju moji, ja ću da ti žrtvujem tog pešaka, pazi. A ti ga uzmi ako smeš, brate. Dođi, dođi, mala, da ti uzme meru. Veruj, veruj meni, starome šlenderu. Uzmi ga ako smeš. Gričko i mičko, gričko i mičko, LH7 i krat G7. Odjednom top H8, dama H8, dama H7, top G8. Odjednom svi ulazi u igru, pazi. Odjednom, prijatelju, ulaze svi u igru, tako je, prijatelju. I sad, Dene, kako te Bog dao, uzet ću ovim, brate. Uzmi zemljače pešaka. Uzmi zemljače pešaka, ako smeš. LH7, krat G7. I top H8, dama B6, možda i top G8. Samo baciš tu džubre. Baciš tu džubre, brate. Dobro, izvini, imam pravo, brate. Imam pravo, imam pravo da te vodim na more. Hoću da ga vodim na more ovde, a? Jeli, zemljače? Pazi, ovaj se mene ne boji. To smo se složili, prijatelju moj, koji ti ocipele broj. Čekaj, ovdje je dama C8. Sviđa mi se dama C8, mi se sviđa. Sviđa mi se dama C8, hoću da se prepakujem. Deki, što ne ideš, šiša figura i zemunu će na... 50,5 broj cipela. Ne, gospodine, 43. Gospodine, 43, 44, 45, 46, 47, 40. Deki, li igraš classical chess? Ne, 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 ne. 50 sunce dim. Ne, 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 igram. Igrao sam blitz. Čekaj, stani, čekaj, stani, čekaj. Čekaj, čekaj, ovdje će da puca. Polako. Sad ću uvati za tikvu Dejana i ovdje mora da puca, pazi. Čekaj, top H8 prvo da nastavim na gomelu, brate. Vodit ću ga na more, zemljače. Vodit ću te na more, zemljače. Pazi, jaoj, pa nemoj. Sunce ti poljubim, novembarsko. Jaoj, šta je ovo, sunce ti poljubim. Ostade životinja, eti. Ostade životinja, eti. Kako se smeje, Magarinjo? Sunce ti poljubim. Kako dobiti partiju, brate? Stvarno, možda sam prvo trebao da uzem LF3 da rastrči gomila. Kako se smeje Magarinjo? Najjači fazon ikada. Kako se smeje Magarinjo? Definitivno najjači fazon ikada, pazi. Definitivno, prijatelju moj, najjači fazon ikada. Čekaj da stanem na gomilo, brate. Kako se smeje Magarinjo? Kako se smeje Magarinjo? Znači, Magarinjo ti je omiljena moja životinja, Magarinjo, basit. Ajde, jedna gomila pa da se spustiš na reku. Evo, prijatelju, pokušavam, nemoj da mi zameriš. Molim te, pa nemoj da mi zameriš. Pazi, ti vidiš da ja pokušavam da ga vodim na more. A šta kaže, pa ne znam, brate, pa kako, pa šta je sad sa zdravom, brate? Ne, ja samo znam za Magarinja, razumeš? Meni je Magarinja omiljena životinja i ja znam samo za Magarinja, razumeš? Vidi ovo što ne... Joj, živote, umoran sam! Čekaj, Dene, hajduci i uskoci, gomila.com, prvi deo, drugi deo,
gomila. Pazi, ovo ako se otvori, ima da bude. Čekaj, stani da uzem zalet, sunce ti poljubim. Čekaj, stani, porušio sam celu sobu. Kako zove, ima da puca, sine, ako se uđe ovaj u igru. Znači, kao što vidite, dragi moji drugari, imam čistog pešaka manje, ali baba. 2-4-6, 2-4-5. Čist pešak manje, ali otvorena halinija, da kažemo, koja će mnogo brzo, sine, da zagrmi. Čekaj, stani da protrljam, sunce ti protrljano. Još jednom, da se sva energija sjuri u ruke, to da zapamtite. Kada počnete nešto da radite, samo protrljite ruke više stotina puta, pre podne, popodne, ujutru i uveče. Tako je, prijatelju, uvati se za tikvu. Tako je, prijatelju moj, uhvati se za tikvu. Sad ću da te vodim na more, brate. Znači, sad ću, tako je, Grčića Milenka, bez broja, brate. Gomila.com, brate. Preupotrebe protrljati više stotina puta. Preupotrebe obavezno protrljati. Obavezno. Onda sva energija, znaš, da možeš da kreneš, da radiš, razumeš, neke pozicije. Ne, lik me se ne boji. Pazi da ti kažem, trebalo bi da mi se bojiš, pazi, trebalo bi. Samo kaži, samo. Pazi sad, kako me Bog dao, a dao me. Skakač D7, skakač E5 i ajde. Metla.com, prijatelju. Ne znam da sam ti pričao da ja prodajem metle. A pazi sad ovo, ideja mi je lovac C5 i idem top G3 da ga namontiram, brate. Linija.com, on se tebe ne boji, a stoji ko Indiana Jones. Tikva.com, pazi, ako me, kako me Bog dao, a dao me, lovac C5 ako stanem, to je već jednom nogom kraj partije. Pazi, dvojica, milojica, dva topa, znači, pazi, dva lovca, dva topa, sve napada kralja. I on čovjek igra, igra i mala, ne stidi se, pomre. Zato mi se sviđa 10 minuta da kažem, ne, naravno niko ne želi da ga dobija engine, ali ovo mogu da pričam, da se šalim, da se zezam, da analiziram poziciju, da pričam s vama, jednostavno to je moj svet, nemojte mi zameriti, jednostavno ovo je moj svet. I da izgubim, da kažem, milion nula, ovo je moj svet, i šala, i zezanje, i druženje, jednostavno to sam ja, odavde to se kreće i to je to, jednostavno to sam ja, gdje mogu da pričam, da se šalim, da se zezam, da ne bitno, pada plafon, nije bitno, jednostavno, nije bitno je, znači ovo sam ja i to je to, brati. Čekaj, stani, da ćeš, vodit ću te na more. Pa nemojte, molim vas, pa nemojte. Boga mi ne pomožu ni advokati ni tehnika njemu u ovoj poziciji. Kad se igra arena pa podne, šahista po srcu, brate. Evo, ovdje, brate. Da, da, sve, igre deki, ne stidi se, mat, mu visi, ne vidi se. Neće tebi deki ništa ovdje. To ti obećavam. 3 šaha, korner i to je to. Pazi, ako mu budem dao jedan šah, to je kraj ovdje. Pazi, ako mu budem dao jedan šah, to je kraj ovdje. Znači, složili smo se. Crnima ćemo da igramo skakač F6, E6, D5. I sad, da li će da bude katalonka, da li će da bude daming gambit, to ćemo da igramo za sada. A prvi mjesec crnima na E4, E6, igramo francuskinju mjesec dana. Posle toga ćemo da vidimo F5, C5 i tako dalje. E, da bi znao, ne bi on uzao pešaka na H7, brate. Pa ne zna, to je jednostavno. Tako je, prijatelju. Celu tablu, prijatelju, za meni. Celu tablu za meni. Pa ne! Sad će dama D7 da odigra, veruj mi. Dama D7 će čovjek da odigra. I kad mu budem zakucu LC5, sine, ima da puca, brate. Ali uzet će mi lovca, znaš, to je problem. I onda neću imati, izgubio partiju zbog nebitnog pešaka. Da, F4, brate. F4, sunce ti poljubim, F4. Čekaj, stani, daj ti mi vodu i šećer. Čekaj, stani, vodu i šećer za početak. Sunce ti poljubim. Daj mi vodu i šećer za početak. Molim te, daj mi vodu i šećer. Čekaj da ti dam jedan prvo dok si u kafani, brate. Prvo jedan dok si u kafani. Pa, zaposlat ćemo da se dogovorimo. Pa, ne! Pazi, dva lovca. Čekaj, stani, upalim testeru. Jaj, sunce ti poljubim. F4 da odigraš, brate. To bolje da si se uvatio za žicom. Nego za ovo, brate. Vidi ovo, brate. Pazi, F4 čovjek odigrajte. Znači, testera.com, brate, ona za drvono. Gde sada predaš, prijatelju? Pa gde sad, prijatelju moj, da predaš? Good game, sir!